veoma je važno za našu ustanovu i uopšte za naše mesto ovaj program koji smo mi uveli u našu ustanovu. To je obuhvat dece iz ruralnih sredina, odnosno dece koja nemaju mogućnost da pohađaju predškolsko vaspitanje i obrazovanje iz mnogih razloga. Neko iz razloga što nema prevoza, neko zato što je daleko. Prosto postoje razlozi zbog kojih ili nema mesta u celodnevnom boravku kao što nam je trenutno stanje jer imamo dece na čekanju. Kroz ovaj program je prošlo od 2012. godine, od kada smo uključeni, 1200 dece. Pored lokalne samouprave, veoma važna dobit je za roditelje, decu i za vaspitače. Ključna razlika je da deca imaju slobodu, da deca biraju, da se na osnovu dece pravi plan i deca su ta koja daju ideju za rad u tom danu. Svi zajedno pravimo planove i na kraju dana evaluacijom vaspitač u svojoj grupi već vidi šta bi sutra to mogao da ponudi deci, a i to ponuđeno tog dana, ako deca vode ka nečemu drugom, vaspitač to prilagođa. Veoma je važno ovo uključivanje, to smo mi videli, tu razliku uključivanja dece od 3 do 5,5 godina. Vaspitači koji rade u pripremnom predškolskom programu su to naglasili koliko je važan ovaj program i koliko znači kada deca dođu u pripremni predškolski program. Koliko su oni pripremljeni za pripremni predškolski program, jer nije samo to obuhvat dece od 3 do 5,5 godina da se igraju, već oni kroz igru prolaze sve druge aktivnosti. Tako da je veoma važno za dalje obrazovanje i vaspitanje dece.